16. put za redom počinjemo naše prolećne akcije. Prošle godine imali smo veliki problem sa kišama, nadamo se da će ovo proleće biti naklonjenije prema našim majstorima, bar u tom smislu. Odabrali smo uz pomoć vaših prijava preko društvenih mreža, socijalnih službi i lokalnih samouprava 14 porodica kojima ćemo renovirati domove i davati novu nadu za nove početke. Čeka nas otprilike 1500 kvadrata građevinskih radova i ko zna koliko uređenja pristupnih puteva i borbe sa drugim neplaniranim okolnostima. Ali počinjemo divno. Iz kraja gde smo završili prethodnu sezonu pred novogodišnje praznike. Našu 200. epizodu proslavili smo sa porodicom Vukojičić iz sela Konjuh, sa leve strane obale Zapadne Morave, gde nastavljamo i sada, samo smo u susednom selu Medveđa, koje predstavlja granicu opštine Kruševac i Trstenik. Zajedno sa njima, sa njihovim komšijama iz Konjuha, sa komšijama iz Medveđe, sa našim starim prijateljima fasaderima, počinjemo novu akciju. Dobrodošli u novu sezonu radnih akcija. Ja sam Topalović Verica, majka sam šestoro dece, od toga troje žive sa mnom, troje su mi iz prvog braka, oni su kod oca. Posle 10 godina braka, bilo je nekih problema i to i morali smo da se razvedemo, što se kaže, bolje dobar razvod nego loš brak. Nisam imala uslove deca da budu kod mene. Tako da su pripala kod oca, ja plaćam alimentaciju, mislim plaćala sam do pre nekih 3 godine, nisam više bila u mogućnosti kad su se blizanci rodili jer je bio i njihov život u opasnosti i moj, više nisam bila sposobna za rad, ja trenutno ne radim nigde. Živim u vanbračnoj zajednici. Upoznali smo se pre 8 godina, ja sam radila u Brzoj hrani u Trsteniku. I on je tu dolazio sa drugarem i tu smo se videli jedno dva put. I eto, izašli smo jednom i desilo se. 2016. godine upoznali smo se i eto, dokle smo dogovorili. Imamo 3 sina, trudimo se koliko možemo. Lepo nam je sada što su uslovi ovakvi kakvi jesu, što se tiče kuće, šta možemo. Trudit ćemo se da bude bolje ako može. Mihajlo prvi razred i blizanci Đorđe i Nikola, oni imaju 4,5 godine, oni su asmatičari jer su prevremeno rođeni i već 2 godine piju terapiju za asmu. Ovako su dobri, aktivni su, igraju se, veseli su. Dok su bili manji imali su gušenja stalno, do punoletstva bi trebalo da prođe. Korisnik sam socijalne pomoći, znači to je to, poljoprivredu kad šta mogu radim. Muž i on se bavi poljoprivredom, u drva ide, kale me i to i to. Baš to pomalo, kukuruz za eto, da se ima i to je to ovako. Kokoškeve malo domaće i... Pa idemo gde ima da se radi ovako za pare ili tako nekom drva, nekom uslugu, nekom... Zavisi. Ove godine nam je mnogo loša godina bila, znači sadili smo papriku, kornišone, tako to, ali poplava, grad, sve je to uništilo i ove godine ništa, prošle godine malo kornišone smo radili i to je to. Ova kuća gde mi živimo, to je kuća od para babi, para dede, znači. A mi smo krenuli tu kuću, znači, od nule. Kako smo, kako mogli, ako mi verujete, krenuli smo sa jednom kutijom farbe za prozore. Tako smo krenuli, znači, kuću da radimo. Pojavilo se dosta vlage. Letos kada je bilo grada i poplave ovih, od tada je počelo previše vlage, baš. Treba da se radi. Mnogo ima vlage.
tonja, buđa, a deci to mnogo smeta, zid od kupatila ka špajzu, gde nam je kao špajz mali, a tu je ceo zid u vlagi. A šta god ima i na sredu kesama stvari, što su to se sve obuđali ispod dečijih kreveta, spavači sobi je krenula buđi vlaga mnogo ispod jutisona, baš dosta. Prozori nam ne dihtaju dobro, ulazne vrata isto. A, nemamo baš sve najbolje uslove i u jednoj sobi spavamo svi zajedno. Glave su nam pod prozor, to duva zimi, pogotovo kad je nevreme i to. Mražica, lepak, malo, eto, to uradili. Zakrpili, što bi rekli ljudi. Prekrpili, da potraje malo koliko može. Struja u kući nam je vrlo rizična. A znači, kad se više stvari uključi, na primjer bojler, ako frižider radiš pored, izbiva sklopka, može da dođe do požara nekog, do nečeg, ne znam sad nije šta, jer su nam rekli da je u mnogo lošem stanju. Skromno. A što se kaže, ne trpimo za osnovno, ima se da se preživi nekako. Tako. Čoveče, ko da nije tvoj auto? Kako lepo dvorište. Milina jedna. Dobar dan. Kako ste? Igramo se malo. I treba. Ja sam Tamara. Aco. Drago mi je, Aco. Malo smo vas tražili duže. Verica. Drago mi je, ja sam Tamara. Da vidim bi ovo, Bože, blizanci, vidi koliko liče, pa li moguće ovo? Pa li moguće ovo? Ćao. Prvo, gde, jel vam ovo kuće? Gore, iz. Bio je Juga moj. Da. I nešto mi je rekao, mora ponovo da premeri, izmeri, vidi. Vidi, još imaju istu garderobu. Nemi boravak. A, jel ovde neko spava? Pa ne, ono, tu stoji. Kao leže, ležimo popodne za dvince. Za popodnevni ovdje? Da. Jeste. Šta je ovde? A, spavate. A, ovde spavate. Jao, i koja milina. Pa čekaj, ovako poređeni svi. Svi? Jel' tako? Trudili smo se koliko smo mogli, što se kaže, jedno po jedno smo. Znam. Poradili to, ali znam. Krenula je naglo vlaga, baš ispod jutisona. Jeste, ovde se baš osjeća. Baš je dosta vlage ima, a njih dvoje su jasmatičari, onda malo nije baš najbolje. Pa, ovo i srce moje lepo. I, pa hoćete da se igrate sa Lenkom? A? Da. Jel hoćete? Ovo, došla sam da vam kažem da ćemo da vam radimo kuću. Hvala. Znate i sami. Vas je prijavio Miljan Fasader, znate, on je vaš ovde meštanin. I baš mi je zadovoljstvo da je prijavio tako divnu porodicu i da ćemo da se družimo i da ćemo da, nadam se da vam rešimo sve stambene probleme. Kompanija Maksima, koja posluje već 34 godine, danas broji 300 zaposlenih koji, koristeći visok nivo automatizacije, vredno radi kako bi se proizvelo i isporučilo sve ono što tržište zahteva. Samo tokom 2023. godine isporučeno je preko 220.000 tona gotovih proizvoda, što je dovoljna količina da se formira kolona od 10.000 šlepera u dužini od 250 km. Radove naravno počinjemo od istovara građevinskog materijala. Kamion Maksime je stigao na vreme i počinjemo sa radovima. Najveći akcenat na samom početku, upravo zbog vremenskih uslova i obimnosti posla, prvo obraćamo pažnju na radove na fasadi. Ima neka kafica za mene? Ima.
Bravo, ova sa kajmakom. To, da. Šta si planirao u ovoj kući da radi? Pa, generalno ova kuća djela onako veliko i prostrano, ali kuća ima samo jednu spavaću sobu. Tačno. Ipak je petočlana porodica, znači treba nam još jedna soba. Pa je ideja da od ove terase trema pravimo sobu za roditelje. Za roditelje. I dobit ćemo neku prostoriju koja je onako malo nepopularna, to jest mnogo je duža nego što je šira, a onda ćemo posle interijerski sa nekim bojama da proširimo prostor. Da, dobro. I gde je meni zid ove sobe? Ovde, tek ovde. Aha, ti je zid. Tako da ćemo imati veliki, da kažem, ulaz pred prostor, gde ćemo imati dovoljno mesta za cipelarnik, za ogledalo. I ulaz na vrata nam se pomeraju ovde. Da, da. I ovde ulazimo i tu nam je kao to i tamo je spavaća soba. Tamo je spavaća soba za roditelje. Dobro, onda ovde. Opet imamo veliki hodnik u kojem ćemo opet smestiti ormane neke. Dobro. Da prosto sobe malo rasteretimo. Slažem se. Hoćemo da krenemo vamo. Hajde. Ovo je bio dnevni boravak sa trpezarijom. E sad ja bih da napravim... I kuhinju. I kuhinju. Sve je bilo u ovom delu. Sad kuhinju izmeštam tamo iza zida, da se ne vidi. Jer imamo tamo ostavu jednu koju... A, vidi ovo, da, ja ovo nisam ni videla. Ali je dosta... Da, zgodno je da tamo bude skroz kuhinja, imamo prozor za provetravanje, tamo nam je kupatilo, možemo da koristimo jedan bojler, sve one instalacije što obično i radimo. Znači, ovo rušimo? Mislio sam da rušimo, ali ispalo je sad kad smo krenuli da ga rušimo da je noseći zid, tako da će biti ipak prolaz. Šteta. Tako da, cijel taj kuhinski deo ne bi se ni video iz dnevnog boravka, znači nekako je tu, a opet je sklonjen. Ali ovo rušimo? Ne, to sam ostavio čisto da zbog šporet. Šporet bude sakriven iz tog dela. Srušili smo taj tu deo zida da prosto dobijemo ovde malo širi prostor, jer trpezarija nekako mi je bila tesna da bude samo u ovom prostoru, pa malo kradem i od dnevnog boravka. Dobro, znači... Tako da je to dnevni deo, da kažemo, kuće. Iza ovog zida je kujna. Iza tog zida je kuhinja. Aha, i onda vezuješ kupatilo praktično za... O, Draganče, kako ste? Uf, što je ovo nezgodno. A prozor malo zatvarate? Malo zatvaramo, malo ga pomeramo. Malo pomeramo zbog tuš kabine? Zbog tuš kabine. Stare kuće pa su imale sve kade. Zato je verovatno nisu ljudi razmišljali. Sad oni su imali kupatilo, ali je bilo baš u lošem stanju. Jako lošem stanju. Mnogo, mnogo, mnogo loš stanje. Curilo je i loša hidroizolacija, loše instalacije, sve kompletno novo. I ova soba je bila puna vlage, to se sećam. Puna vlage. Svi spavali u njoj, ali su je u suštini jedva koristili. Pa sad pitanje je kako su je grejali. Koliko vidimo, ona dole ima isto problematiku poda, jer ovo je lečeno nešto sa nekim pločama. To ću da vidim sa Jugoslavom šta ćemo da radimo sa podom, da li neka izolacija će dole biti sirodur ili ostalo ispod laminata. Svakako grejno telo, dečaci. Ma jasno, i na kraju krajeva njih je trojica, tako da će oni imati super svoj deo, mama i tata svoj deo, veći dnevni boravak, saniramo kupatilo i širimo kuhinu. Da. Dobro. Pa taman svako po jedan stepenik i eto stepenic. I gotovo. Da. Ajde da, jel vi znate kako se pravi stepenic? Ne baš. Ne baš, ajde, ne znam ni ja. Miljane, kako si ovo napravio? Pa napravili smo neku meru da nam bude 30 gazište, 17 da nam bude visina stepenika, da. Da imamo pad i na ovamo i na tamo, pošto je otvoreno stepenište zbog vode. Sad idemo beton unutra. Znači, mi možemo da mešamo beton? Pa da, evo, još malo pa krećemo sa betonom. Momci mogu da ravnaju ovde i... Može, jel može? Može. Na koga vam tata liči? Pa to je...
Isti Robert De Niro. Čista stvarno, šta ćemo? Čista stvarno. Pa šta ćemo? Ne možemo toga da bežimo. Ne, tako je, pa niste vi krivi što ličite na Robert De Niro, taman posto. Dakle, imamo ovako. Najstarijeg među nama, pa imamo srednju generaciju, pa imamo najmlađu generaciju, tako se postaje i dobar dečak i dobar majstor. I vi, hvala Bogu, imate divne roditelje, tako da, eto, to je vaspitanje koje... Onako, kako se ti ponašaš, tako to dete vidi i tako, i nema tu neke filozofije. Da ih uključimo ono što mi radimo i... Jeste, i da ih odvojimo od mobilnog telefona i da ih odvojimo od nekih loših uticaja, nego jednostavno se družimo. Jel si srećan što si ovde s nama? Da. Hoćeš da pomažeš tati? Nego šta, zlato moje, tu nam je i deka i tata i svi i krećemo u akciju pravu. Vrlo čuda kuća, ni mala, ni velika, sve pomisliš mala, dve prostorije, u stvari shvatiš da ima dosta posla. Dosta posla zato što menjamo namenu verande, kuće ko kuća. Ovde spuštate plafon? Da, svude spuštamo plafon. Svude? Svude zato što je trska, plafoni su već neravni, da kažem, gledamo da ih svugde izravnjamo. Preko toga ćemo da vučemo instalaciju, pošto je ovde mnogo slaba struja, tako da moramo da radimo komplet novu instalaciju. Strašno je loše kupatilo, bilo što se tiče vodovodnih cevi, to sve menjalo, tako? Da kažemo, kupatilo sigurno ima nekih 30 godina izrelo je za renoviranje. Stavljamo fasadu, stavljamo nove prozore i vrata, znači rešit ćemo na taj način problem vlage, oni su grejali samo jednu stranu, jedan ćošak. Jednu stranu, da, i ovde je kondez, ovo što vidimo po plafonima, to nije vlaga, to je kondez. Sobu ćemo rešiti zato što ćemo imati još jednu peć, pa ćemo, što kažemo, ono unakrsno da bude tamo toplo, ovde toplo, hodnik će od obe peći da se greje i onda cela kuća, da kažem, će biti i pokrivena toplotom. Razumem. Sara nam je bio jedan od glavnih organizatora u selu Konjuh i sa njim i sa Dekijem smo se dogovarali. Obavezno se vidimo kad budemo ponovo bili naravno, u kraju. Uvek ćemo zaći u susret kad budete u našoj blizini i kad budemo i mogli, kad smo u prilici. Da. Ne samo mi, nego i meštani naših sela. Bravo. I ja, naravno, pošto su njihova sela i ovaj kraj ovde pre svega poznat po kalemljenju, po sadnicama, po voćkama i po ružama, ja pronađem neku premirisnu ružu i zadužim Saleta koji mi je obećao da će mi je doneti evo, Sale. A Sale što obeća, to ispunjava, naravno. Jeste, hvala ti mnogo. I u ovoj sezoni nastavljamo saradnju sa vernim prijateljima iz kompanije Sunce Marinković iz Kragujevca. I oni su naša uigrana ekipa. Kamion sa robom stiže na vreme, spoljašnja i unutrašnja stolarija je u staroj porodičnoj kući Polurovića bila veliki problem. Pravimo novi ulaz, novu sobu, bit će potrebni dobri i sigurni prozori, ulazna i unutrašnja vrata koja će obezbediti toplotnu i zvučnu izolaciju i sa novom fasadom sprečiti veliku vlagu u kući. Monteri odmah pristupaju poslu i sve bi trebalo da bude gotovo u roku od jednog radnog dana. Početak nam je drugog dana radova, ali imamo jednu situaciju. Juče smo razgovarali malo duže sa roditeljima, Aleksandar i ja. Veliki je problem taj što je majka nekako navikla da mnogo bude sa blizancima, da gleda blizance u toku noći, deca se baš guše. I onda je ispao problem kad je on čovjek slučajno čuo u dvorištu da mi ovde planiramo ulazna vrata, kao što planiramo, pa da ovde budu vrata. Zapravo čovjek nas je molio da otvorimo vrata sa ove strane i sobe, što naravno svi smo prevrnuli očima, jer je ovo noseći zid i to je strašno veliki problem da mi uradimo. I sad mi slegnemo ramenima i prebacimo sve na jugu, da juga, da se juga brine. Da neko mora da bude kriv. Tako je. I dolazimo sad do situacije ovde da vidimo kako to možemo da uradimo. Znači, nije sada ni naš hir, ni njihov hir, nego gde? Tu? Pa tu mora da probijemo vrata. A kako?
Pa ne znam, vidjet ćemo. Sad ćemo da probamo... Da prvo probijemo gore, ako možda da podmetam jednu gredu, pa nadole da... Moramo ojačanje da radimo. Da spustamo vrata. A kad je noseći zidi, kad su ovakve stvari u pitanju, s obzirom da je ova kuća 60 godina iza sebe ima, sam prenos, ovaj zid drži krov, znači mora da razmišljamo i o krovu i o svemu gore. Tako da uopšte nije lako uraditi ovo. Ovo su naši stari prijatelji, Sveta i Stefan, otac i sin, koji imaju strašno puno posla, ali još su više vredni nego što imaju posla. Moramo, moramo. Kako ovde napredujete? Pa i ovde imamo, da kažemo, rekonstrukciju krova, ponovo, pa... To znači da nam je krov loš, kraj krova, tako da oni moraju da ga praktično ponovo ojačaju da biste mogli da stavljate kuke. Da bi mogli da stavljamo i... normalno. Jeste. Da li posao možete da završite danas? Ja mislim da možemo. Možemo, trudit ćemo da završimo komplet posao. Jel imate vi posao privatno? Ma kako, nemamo posao privatno. Premlogo, stvarno verujte da je... Ne znamo da je trebalo preglavno da je... Mnogo imamo posao, mnogo se javljaju ljudi. Zato što ima mnogo posla, a malo majstora. Da, malo majstora, mnogo smo poslova odbili, nismo volili da prihvatimo radi vremena i tako. Svaka kuća ovde kod vas u kraju, čitavom ovom novom potezu s ove strane Morave, je poznata po voćarstvu i kalemima. Kalemima, tako? Da. I svi se više manje time bavite. Uglavnom, tako. O, tako. I tata. Idemo sad kod ovaj Čikagrade. Jao i Čikagrado! Šta radite? Evo, sada klasiram lozne kalemove koje smo proizvodili ove godine. Razvrstavate. Razvrstavamo. Prva klasa, koja je lošija, druga klasa. I eto, to ide za izvoz. Imamo ugovorenu proizvodnju. Ova godina je bila mnogo loša. Imali smo poplavu. Jedna od lošijih godina što se tiče loznih kalemova. A koja je to vrsta? Šta je to? To je crni božgundac, vinsko sol. Ovaj kraj je, vinova loza, jasno. Sve je ovo vinova loza, Crni božgundac, šardone. Vi to nešto tvrdoću, da se primio kalem? Da, ako se polomi, onda bacimo. Onda je ćao. Onda nije dobro, znači. A jeste vi srećni što smo mi došli? Jesam srećni, presen sam se. Ne menjamo ni naše stalne prijatelje iz kompanije Minotti. Saradnja se nastavlja iz sezone u sezonu. U ovoj epizodi pravimo kompletno novo kupatilo, menjamo kanalizaciju, vodovodne cevi, keramiku, sanitarije. Staro kupatilo, zahvaljujući asortimanu iz Minottija, dobija potpuno novo ruho i olakšaće održavanje higijene celoj porodici. Kako ti se čini? Stavit ćemo tu jednu dasku. A moramo? Moramo da drži. Dobro. Pa posle iza kakve. Znači prvo daska, pa onda dalje bušiš. Domaće perece, vruće. Znači, nisu ni domaće perece tek tako, nego su vruće domaće perece, ljute papričice. Ovo su nam doneli Miljanovi sin i ćerka, a nama, Milomir, znamo bistrički vuk koji nas je hranio u konjuhu na kraju prošle sezone. A sad ste nam spremili šta? Sad smo spremili kiseli kupus sa slaninom i mesom. Kako ste pravili kiseli kupus? Pa prosto i brzo, lakše je nego gulaš skuvati. Mast, ono sve. Mast, normalno. Mast ide za prška obavezno. Ide red kupus, red slanina meso, red ponovo kupus i onda na kraju posle samo ide za prška i to se kuva dva i po sata.
Hvala još jednom. Ako budemo imali sreće, doći ćete nam još jednom u toku nedelje. Ako Bog da, nije problem, uvek. Hvala vam mnogo. Završavam fasadu što se stiropora tiče i svuda lepak mrežica i ovo samo je to malo ostalo ispred. Evo i ulaz ćemo da završimo. Momci neće da odu dok ne bude gotov bio gips. A ovde, evo, ovo je naš maksim. Uspeli smo nešto. I ova soba je gotov gips. Kraj drugog dana. Dobro, gotov gips ovde. Ovde u kupatilu je takođe, jel tako, Draganče? Namuči ste se baš. Baš ste se namučili, znam. Spremno je za keramiku sutra. I hodnik nam je delimično urađen gips, ali taman onoliko koliko treba. Imamo plafon urađen, prozor smo zatvorili zato što smo produžili ulaz. Jel tako? Tako. Tako je. I sad nam ne treba više prozor, pa ćemo i tu da stavimo gips. I ovde je sve, nema šta, malo je mračno, tako je kako je, nije nam idealno svetlo. Ovde se gips radi. Kuhinja, aha, kuhinja ste napravili pod konstrukciju. Da, da, to se zatvara prostor i to se zidovi. I onda zidovi sutra. Dobro, koliko toliko, koliko ćete ostajete još? Ovo nemam pojma, ja ne znam nikoliko sati. Bolje da ne znaš, pet, ali kao da je... Dobro, nismo loši. Bitno da smo završili ovaj ulaz, ako ništa drugo i... I ova vrata da smo probili, je sad sutra kako će vreme da nam bude, to... ćemo da vidimo, polako. Koliko strana radimo? Ona tamo je gotova, ona je juče rađena. Danas idemo, ona, da, danas da? Idemo ovu i onu tamo, onaj deo tamo koji je suh. Dobro, ostavljamo za sutra. A ovu zadnju? Za sutra. Ne možemo danas. Teško, neće biti suva. Ne, neće biti suva. Pa ništa, u stvari ne treba se nerviramo. Pa zašto? Jer i da bude kiša, da. Lepo imamo pokrijemo cijelade, onu stranu i onu stranu. Da, baš. I baš te zbrije. Dobro. Baš to. Čak i da paducka malo kiša, kao što je počela, mi se ne brinemo, jer rolo akril se relativno brzo upije, jel da? Rolo akril zavisno od vremenskih, mnogo zavisi od vremenskih uslova. Znači, kad je sunce, on zadržava, to jest zateže za 2 sata. Kad je kiša, treba mu duže vreme. Ova kiša nije opasna. Kiša koja pravo pada, koja ne kvasi zid, nije strašna. Opasno je kad je vetar, kad je pljusak i onda hoće da spere. Kad direktno nanosi. Da, kad direktno nanosi na... zid. Postoji nekoliko načina kako se utrljava rolo akril na podlogu i kada se radi fasada ovako. Imamo dve vrste rolo akrila, takozvani rajbi i zaglađeni. Mi trenutno radimo zaglađeni malter 1,5 granulacije, znači zrno 1,5 i onda nam je ovakva šara, razumeš? Vidiš, ovde imamo teksturu, ali nemamo one pužiće. To je zaglađeni malter. Kad je zaribani malter, on ima teksturu, tako što kad vrtiš ti oni pužići prave teksturu i onda dođe tehnika jednaka. A koliko mu treba da se osuši? Kažem ti, znači sad će da nam mu treba sigurno jedno 5-6 sati. Baš nam je dobar primjer ova, u stvari ne samo ova soba, nego ova kuća za ispod. Pošto svuda ima i oko špaletni, normalno i oko gipsa. Imamo sve te veće šupljine koje imamo u zidu ili pukotine, rešavamo sa maksifilom. Maksifil je praškast materijal koji se meša sa vodom. Da, homogenizuje se da bude onako penas. Radimo dve ruke, znači imamo prvu ruku gde naučemo maksifil, utapamo stakleni papirni bandaž, mreža snimamo više bandaž trake. Onda ostavimo to da se osuši, da bude tvrdo na dodir, znači da se ne skida. Idemo drugu ruku. Tad ide malo ređe, finije, ispunjavamo drugu ruku. Iako, ko što mi ne radimo sad gletovanje tablu, jer imamo boju za gips direktno na gips tablu, onda idemo treću ruku maksifila, šmirlamo podloga i okrećemo. Na
Naši stalni partneri na drumu širom Srbije su i dalje Autokuće Kompresor i Autoland iz Beograda. Mnogo puta smo dolazili u Vrnjačku banju i obilazili sve turističke destinacije. Ovo je jedna od najpopularnijih banja u Srbiji koja velikom brzinom širi svoje turističke kapacitete, ima mnogo manifestacija, razvija gočki turizam, otvara panoramski točak i između ostalog izgrađen je jedan od najvećih akvaparkova u ovom delu Srbije. Čekamo malo da otopli pa ćemo vas dovesti ovde kada budemo radili još jednu porodicu na proleće. Naš stalni vodič i prijatelj emisije je Mine Trbojević, PR menadžer turističke organizacije, koja nas ovoga puta upoznaje sa novim hotelskim ponudama i koja je obezbedila poseban poklon za našu porodicu. Filipe, mi ćemo sada da vidimo životinje koje su na polju. Uglavnom, možemo i da ih hranimo. Tako je. Koje životinje imate, otprilike da nam ovako kažete? Najveći broj životinja ovde jesu ptice zapravo, zato što su vlasnici zoološkog vrta Vranci i veliki ljubitelji ptice i tako je cijela priča i krenula. Gde imamo pored, da kažem, tih nama bliskih različitih vrsta pataka, gusaka i mnogih drugih, da kažem, egzotičnih ptica, među kojima su ibisi, ždralovi, nojevi i tako dalje. Zatim tu su naravno i sisari, među kojima kopitari i papkari poput alpaka, kalama, zatim tu su zebre, kamila, kengur, preko primata, više vrsta majmuna, lemura, a odnedavno se nalazi u sklopu zoološkog vrta i deo sa akvarijumima, koji broji veliki broj slatkovodnih ribica iz dalekih reka i jezera Južne Amerike, Afrike, Australije i terarijumima, naravno sa gmizavcima i zglavkarima poput zmija, tarantula i agama i slično. Epa, drugari, mnogo mi je drago da ste izabrali upravo Zoovrt Vrnci i da ste bili danas naši posetioci. U to ime ja za vas imam neke poklončiće. Izvoli. Izvoli tebi. Hvala. I tebi. Hvala. Takođe, u ime vlasnika koji trenutno nisu tu, ali u njihovo ime, u ime Zoovrta Vrnci, želim da vam poklonim ovaj vid donacije u vidu novčane pomoći, koja će vam sigurno biti od velike pomoći upravo sada za ovaj novi početak i novo poglavlje kojem sredi. Hvala, izvolite. Jo, divno. Hvala, Filipe, stvarno. Pozdravite ih. Hoćemo, baš naravno. Baš smo uživali. Hotel Pegas sa svojim slow living konceptom za nas predstavlja pravi poklon i odmor od gradilišta, ali i njihov odličan spa centar, gde smo u saradnji sa školom plivanja Delfin našim dečacima obezbedili pravi poklon. Naučit ćemo ih da plivaju sa pravim profesionalnim trenerom iz škole Delfin iz Kraljeva. Anđela, pre svega hvala na gostoprimstvu. Vi ste nas pozvali da budemo vaši gosti. Pošto ste jedini hotel u Srbiji koji ima slow living koncept, mnogo mi je to interesantno i hoću da vas pitam šta to znači. Tako je, mi smo jedini hotel u Srbiji sa slow living konceptom i to znači u principu živeti sporo, ali ne znači biti lenji, ne raditi ništa, već samo uživati u trenutku, u svakodnevnici koja nam zapravo i daje kompletan značaj života, raditi ono što istinski želimo i osjećamo. Ja sam to primetila i po konceptu soba. Sve je nekako namešteno da malo usporite ritam života, da postoji neki dnevni boravak i spavaći boravak i videla sam imate divne porukice na svakom koraku da dan ima 1440 minuta, da je malo kad imamo vremena, razmislimo kako ih trošimo. Razmislili smo o tome da prosto u svakom delu hotela imamo nešto što usmerava na slow living. Recimo, u lobby baru gde sada sedimo imamo malu biblioteku gde možete sesti da popijete kafu, pročitate neku knjigu ili recimo naša slow wellness oaza koja takođe ima sadržaje koji mogu uticati na naše usporavanje tempa i na uživanje. A mislili ste i na kućne ljubimce, što je nama vrlo značajno jer ste i naša Milica ovde osjeća kao kraljica. Bukvalno imaju i svoj kutak u sobi, hvala vam na tome. Nema na čemu. Obezbedili smo neke tako sitne detalje za naše kućne ljubimce, obzirom da smo pet friendly hotel i da nam je drago kada možemo da ugostimo kućne ljubimce. Imaju svoju prostorku za spavanje, imaju igračke, imaju posude sa hranom, da se i oni osjećaju dobrodošlo i lepo kod nas. Vrnjačku banju, osim velike ponude modernog hotelskog smeštaja, krase naravno i privatne vile, odnosno objekti koji se izdaju gostima banje. Međutim, posebno mesto u arhitekturi i istoriji Vrnjačke banje su vile koje su nastale krajem 19. i početkom 20. veka. Tadašnji predstavnici bogatih industrijalaca, stranih investitora građanske klase, gradili su specifične vile koje se na sreću sve više renoviraju i obnavljaju i time doprinose još većem šarmu samog mesta.
Naši domaćini u Vrnjačkoj banji su vlasnici Vile Minjon. Inače, Vila Minjon predstavlja pravu jednu lepoticu o kojoj sam ja svojevremeno i pričala. Da li možete da nam kažete iz koje godine vila datira? Vila datira po nekom pridanju iz 1911. godine, odnosno postoje neke razglednice koje ukazuju da iz te godine. Sad, tačno vreme kad je izgrađena ne znamo ni mi. Vlasnici su zaljubljenici u stare vile i hteli su da adaptiraju jednu staru vilu u Vrnjačkoj banji. Divno. Hvala vam najlepše još jednom, a sad ćemo da uživamo malo. Hvala vam. I mi, i majstor, i porodica. Počas vomanicu. Siniša, radili smo lepo, boga mi, 14 epizoda i bilo bi lepo da kažemo neke opšte utiske i o prethodnoj sezoni i o tome kako ćemo da nastavimo saradnju. Pa jeste, u pravu si, prošla sezona je bila stvarno izuzetno veliko zadovoljstvo za nas u USAID-u da sarađujemo sa tobom i sa tvojim celim timom. Uradili smo ono što smo uradili, što su gledaoci videli, instalirali smo solare na krovovima kuća svih koji su bili u prošloj sezoni. Instalirali smo solare 5 kW na svaku kuću i na taj način smo želeli da pokažemo pre svega gledaocima kako i na koji način svi oni mogu da uštede na svojim računima za električnu energiju. Znači, solarni paneli na krovu kuće su jedno od, ako ne i najboljih rešenja za uštedu električne energije za sve građane koji se odluče za to, koji imaju mogućnosti za to, a ako se ne varam, čak i Ministarstvo energetike takođe ima neke mere za pomaganje instalacije tih solara na porodičnim kućama. I u ovoj sezoni ćemo nastaviti da edukujemo ljude i da ih inspirišemo da instaliraju solare. Tako je, nastavljamo tamo gde smo stali prošle sezone i kao što si rekla, proširit ćemo tu priču i na energetsku efikasnost da damo još neke ideje kako građani mogu da ostvare uštede u energetici. Da li je to struja, gas ili sve ono što koriste u domaćinstvu. Divno. Vidim da kako smo rekli, baki, deki, bila slava, pa smo srećna dodali kolaž. Srećna slava. Jeste, izvolite. Hvala. Pukle nam dve gume na putu. Hvala. Zato kasnimo malo, izvinite. Evo, naše drugari. Izvolite. Hvala. Joj, baš te hvala. Teško ću vas odbiti. Nemoj da nas odbiješ, molim te. Ajde da poslužimo našeg Saleta. Izvolite. Jao što su divni kolači. Op, jesi ti Lenka spremala? Ne. Nego? Teta. Čekaj, imamo još dva momka tu. Ali stani ti ovde, ljubavi, da ne pokisneš sa kolačima. Možda uzmeš ti još jedan, pa ćemo da pomognemo i našim brabarima. I još su ove drškice ostale, jel? Da. A njih šrafite? Da, šrafimo i tu ide maska. Odlično. Bude isto oblo kao sprednji stran. Odlično, razumem. Našim vozilima kompresora i autolenda obilazimo levu obalu Zapadne Morave i obavezno dolazimo do manastira Ljubostinje koja se nalazi nedaleko od našeg gradilišta kod Prnjavora. Veoma važna zadužbina knjeginje Milice, koja ovde dolazi posle kosovskog boja, spašava ogroman broj porodica, diže moral i bori se za svoj narod. Sve to je mesto na koje dovodimo našu porodicu da ovde provedemo popodne i naučimo nešto novo.
Manastir je građen u moravskom stilu od 1388. do 1405. godine, ukrašen je predivnim ornamentima. Manastir čuva mošti knjeginje Milice, kao i žene despota Uglješe, Jelene Mrnjavčević. Nama je drago da ponovo možemo da vas ugostimo. A opet, gostoprimstvo, kao što znamo, u našem srpskom narodu je prosto toliko duboko usađeno, a korenje gostoprimstva jeste u hrišćanskoj ljubavi. Ona ljubavi koju nam je praotac Avram preneo kada je ugostio sam u Svetu Trojicu. Ljubav jeste delo, a vi ste to pokazali. I neka je Bogom blagosloveno vaše dobro delo, a ja čvrsto verujem da će naša divna porodica, porodica za koju nam garantuje naš dragi i nadležni sveštenik njihov iz Medveđe, neka Gospod blagosilja vaš dom i da doprinese da anđeli čuvari budu da zakriljaju vaš dom, pa neka vam je još jednom Bogom blagosloveno i da se radujemo da deca napreduju u svakome dobro. Amin, da ste živi. Hvala. Hvala. Amin, da ste živi. Hvala. Evo i jedan, da kažem, skromni dar. Da krasi vaš dom, a ovo da vas podsjeća da ste ponovo bili u domu Božijem. Neka Bogom blagoslove. Grad dobrih ljudi i brojnih znamenitosti, Trstenik se nalazi na obali Zapadne Morave, u blizini Vrnjačke banje, Kruševca, Kraljeva. Na njegovoj teritoriji nalaze se dva veoma važna manastira, Ljubostinje i Veluće, kao i srednjovekovni grad Grabovac. Bogat je izvorima mineralnih voda, jedan je od retkih gradova koji ima sportski aerodrom, ali i tradiciju sportskih klubova. S obzirom da u ovoj epizodi dominiraju dečaci, naravno idemo u sportski centar na trening fudbala. Miljanče, gde se mi nalazimo? Nalazimo se u hali sportova Trstenik. Ovde, pretpostavljam, razni klubovi imaju treninge. Da, imamo košarkaški klub, ima bojkaški klub, rukometni klub, znači imaju naši mladi futbaleri, futbalski klub Trstenik. Koliko ti treniraš? Jednu godinu. Jednu godinu, pa dobro, pa taman. Da li se slažeš da Mihajla inspirišemo da krene s tobom da vežba? Da. Jer ja mislim da nema dečaka koji ne voli futbol, a znamo da Mihajlo i bliznici stvarno vole futbol, pa bliznici kad porastu i oni vama da se priključe. Da. Jel važi? Josov futbalski klub Trstenik ima koliko grupa? Imamo ove najmlađe 2014. 15. i 16. godište. Davira? Imamo pionire, petlice i kadete. I prvi tim, naravno. Sigurno. I sport je zdrav za svako dete i treba deca da se bave sportom. I cilj svega ovoga da se druže, da stvaraju nova prijateljstva, da šire poznanstva i da vode jedan zdrav život, da se nauče ovaj zdravom načinu života i da steknu radnu naviku od malih nogu. Ko je za kafić? Svi. Svi? Izvolite. Nema na čemu. Znači, ja koliko vidim, mi smo pri kraju. Jel sve okrečeno? E, ovde ću da ti stavim. To. Jel svuda okrečeno? Sve. Više manje. Samo je hodnik ostao i vi radite struju i to je to. Drugim rečima, ovde je pesma. Jeli Jugo? Molim. A jel Miljan i ekipa ništa danas nisu mogli da nisu dobrati? Mogli zato što je, nije zbog kiše, nego zato što je još vlažno. Pa će pa sutra najavljuju malo bolje vreme, lepše vreme, nema padavine, pa će sutra oni završiti. Nemamo još mnogo, imaju dve strane, tako da... Da, nije to, nego samo i da stanu padavine. Šta da radimo? Tako je kako je, znali smo će se pokvari vreme i nema sad tu da nešto mnogo kukamo. Evo nas na početku petog dana, posle, čini mi se, 48 sati padanja kiše bez prestanka, za divno čudo, jutro je osvanulo bez padavina, pa su naši momci fasaderi opet ovde iz, većina njih je iz Medveđe, strašno poranili da urade prednju stranu, kako bismo mi sad mogli da se bavimo svim sitnim detaljima koje su nam ostale. Ova ograda mi je sad još po danu lepša nego što mi je bila sinoć. I ostaje nam da sve nam je stiglo što je trebalo da stigne. To je super. Bela tehnika, Alfa Plan, žene za čišćenje su tu. Sad ćemo lagano, kao i svaki taj posljednji dan radova, da radimo završne radove.
eventualno neku rasvetu i da momci iz Forme Ideale montiraju nameštaj, srede sve unutra i da mi ugrejemo kuću kako treba i da je dekorišemo onako lepo. I u ovoj sezoni dolaze nam dragi i sigurni partneri koje ne menjamo od prve akcije. Kompanija Forma Ideale iz Kragujevca donosi nameštaj, laminate i kućnu dekoraciju. Da sve ono što smo radili cele nedelje dobije najlepši mogući izgled. Uz nameštaj za moderan dnevni boravak, funkcionalnu kuhinju, dečiju sobu, spavaću sobu za roditelje, nameštaj po meri modernog dizajna, pažljivo odebran od strane arhitektice iz Forme i našeg Aleksandra, nalazi se idealno rešenje kako da staro domaćinstvo pretvorimo u vedar dom za sve članove porodice. Vrlo često kada projektujem, ja umem da stavim neku naznaku obavezno bela kuhinja, jer nekako u ovim malim prostorima bela se najbolje pokaže. Bela kuhinja je uvek dobra da otvori prostor, posebno kada je u pitanju mali iskućen prostor, kao u slučaju ove porodice. Una je kuhinja koja je modernog dizajna, urađena je u lak beloj foliji. U ovom slučaju nismo mogli da izaberemo puno elemenata, odabrali smo ugaoni element i element sa fijokama. Tako je, element sa fijokama, po mom skromnom mišljenju, je jedan od važnijih elemenata u kuhinji svakako. Odabrali smo ugaoni element koji je nepravedno nekako zapostavljen i ozloglašen, da zauzima dosta prostora i da je nepraktično, zapravo on skladiši najviše. Ja mislim da ćemo prostora. Sad da montiramo da sudopera pređe na ugao, a da dobijemo čist element odlično. Od 60. Mislim da je to, sad kad bolje pogledam, mislim da je to bolje varijante. Da, tako taj ugao dobije potpuno iskorišćenost i uz belu radnu ploču ta kuhinja će uvek delovati čisto i bit će laka svakako za održavanje i svakako će povećati prostor. I ta bela boja prosto vezuje se dobro i sa trpezarijom i ostalim delovima kuće, jer uvek imamo najveći izbor belog nameštaja. Da jeste, upravo tako. Momci, kako ste stigli do kraja? Baš teško. U zmuku. Vreme je baš teško. Pa imali smo sreću prvo dva dana što je bilo lepo vreme. Da. E sad ovo, čekali smo malo i sušenje, pokrivali i tako. Je li ovo kraj? Jeste, gotovo. Hvala Bogu. I još da sklonimo, ali dobro, to ćemo sa tatom, sa Denirom našim dobrim. Da. Sklonit ćemo skele, počistit ćemo Rasklopimo sve. Skelu, da, i da malo počistimo okolo. Dobro, svaka vam čast, momci. Pa kada su, šta imamo ovde? Ovde imamo sir, jaja, obično oko pet. Dobro. Stavim pet jaja, jogurt i ulje i jedan prašak za pecivo. Dobro. To lepo smutim. Jes, zapamtila ostatak, Lenka. Kora ovako, dobro. Seče se na sitne ovako rezance. Dobro, a kore podelim po pola? Jes. Dobro. I pomešamo dobro da se vidi unutra. Jes. Dobro. Hoćeš ti da mešaš? Hoće, ona je mešala i malo pre. E sad vidim, ovo na svaku koru pomalo ulja. Dobro. I onda uzmete od ovoga. Ovako. Dobro. I evo ovako savijemo. I ovako. Uhum. E sad ti pokaže prvo desa. E samo pridržimo malo sa prstom ovde da se to... Ajde, Lenkice. Polako. Lepo da bude čvrsto. Tako. Kad tako, ti, namažemo tako. Sve i onda stavimo da se peče. Jest. Evo, to bi bilo to. Ono bez čega ne može da funkcioniše novo domaćinstvo je i komplet bele tehnike naših vernih prijatelja iz kompanije Vox Electronics, koji nas na našu sreću prate u svim akcijama. Nov veliki frižider, električni šporet, mašina za veš, mali kućni aparati za lakše održavanje domaćinstva i lakše i brže pripremanje hrane stižu iz Beograda od našeg Vox Electronicsa. Naši momci priključuju sve aparate da odmah posle naše akcije domaćinstvo može nesmetano da funkcioniše. Da kuća bude još toplija, brine se kompanija Alfa Plam iz Vranja, sa kojom takođe nastavljamo saradnju. Modern šporet na čvrsto gorivo služit će i za spremanje hrane, ali i za grejanje kuhinje i dnevnog boravka. Takođe, i ne manje važno, tu su i elit peći koje će grejati drugi, najproblematičniji deo kući gde je bilo najviše vlage i gde će spavati deca i roditelji.
Naš Aleksandar odmah zagreva sve peći da sve bude toplo i lepo za sutrašnje useljenje. Izvolite. Izvolite, čika Dragane. Hvala. Ajde, Pecko. Hvala. Hvala, Lenkice. Ajmo unutra sada, Maco, da podelimo. Izvolite. Izvolite, imate i salveticu. Jao, divno. Jesi to ti pravila? Da. Ona je pravila, uzeli smo recept. Vrlo je jednostavan, a efektan, neviđeno. Hoćete vi pitu? Momci, formaši, hoćete pitu? Ajde, molim vas. Lenka je pravila, verujte, nećete se pokajati. Evo, imate i salvetu tu. Saradnju nastavljamo i sa najsvetlijim i najveselijim rasvetnim telima koji obogaćuju svaki prostor. Bebe Link iz Beograda i u novoj sezoni sa svojim velikim asortimanom od preko 5000 artikala modernog dizajna, našem Aleksandru u saradnji sa stručnim timom iz Beograda nailaze idealna rešenja za svaku prostoriju. Sa zadovoljstvom sklapamo i uređujemo poslednje pripreme novog doma da dodatno uvedrimo tmurno nebo iznad Medveđe, ali zato će naš dom rasvetom Bebe Linka da svetli kao najveseliji praznik. I kompanija Roda, Ideja, Mercator S zaduženi su da napune kuću prehrambenim namirnicama, konditorskim proizvodima i kućnom hemijom. Da napunimo prazne police u kuhinji, u frižideru, ostavi, kupatilu, da Palurevići neko vreme ne oskudevaju ni u čemu, već da se raduju svakom prostoru u svom domu, zahvaljujući nastavku saradnje i sa ovim našim stalnim sponzorom radujemo svaku porodicu u ovoj sezoni. Sada je zaista sve spremno za veselo useljenje i čekanje mnogobrojnih gostiju koji nam dolaze sutra da se zajedno radujemo. E, dobro. Tiganje. Imamo normalno, da, tiganje. Dečije setove. Opa. Moj dinosaurus da mi diraš. Dobro. Tako. Ovde je kod mene komplet emajl. Kod mene pekač i komplet posuđa Inox, jest. Koje je zgodan poklon uoči praznika, zato što može da se personalizuje. Znači, napišete nešto zgodno. Može na kuvarice manje zborice. Pa nešto ta, ili čak i prezime porodice, ili možda, otkud znam, srećna slava, ili šta ti ja znam. Evo ga tako, jao što nam je toplo, lepo, što smo pametni, što ovo grejemo. Mnogo kada odjedanput zahladni do te mere da to nije normalno. Evo i recepti. Što nije hladno, nego bilo je vlažno, onda valjda još više je to. Jeste. Evo, pekač. Dobro mi došli. Jao, što si lepa. Izvolite. Pa pogledajte kućicu vašu. Velika promena. Ogromna je promena. Napravili smo vam stepenice i sa jedne i sa druge strane. Naravno, imate fasadu, novu, nove prozore i vrata, oluke. Kuća će vam biti mnogo toplija. I ono što je najvažnije od svega, neće biti vlage. Vidjet ćete zašto. I bit će divnog spavanja. I neće biti više gušenja, što je najvažnije od svega. Izvolite. Prvo da vam kažemo ovde na samom ulazu, jel vidite promenu ovde? Da, da. Mi smo napravili veći hodnik sa normalno ormanima. E sad pazite ovako, imamo četvoro vrata. Ja imam neki plan i predlog kako ćemo da idemo u obilazak. Jel možemo može. Prvo vamo? Može. Može. Ovo nam je dnevni boravak. Ovde je onako baš jedno mesto za uživanje, za opuštanje, da gledate televiziju, deca da imaju prostor da se igraju. Napravili smo veliku trpezariju
A tamo možete da uđete i da vidite. Tamo je deo komplet normalno, kuhinja. E, prelepo. Sve imate. I sada, komplet posuđa iz metalca. Sve što ti je potrebno za kuvanje. Imaš tri kompleta sudova, male kućne aparate za lakše pripremanje hrane. To je poklon iz kompanije Vox Electronics. Hvala, sve je prelepo stvarno. Bela tehnika, normalno. S ove strane otvaramo frižider pun hrane. Da znate, to je poklon od Rode i svi ovi elementi su puni prehrambenih proizvoda. Hvala puno. Hvala puno svima. Cijeloj vašoj ekipi, Tamara u akciji, svim prijateljima i rođacima, familiji, komšijama. Hvala svima. Radili smo od srca. Ja obično kažem nema na čemu, a onda mi kažu ljudi kako bre, nema na čemu, ima na čemu, ali... Ekipa vam je najbolja, znači kao ljudi, kao radnici, svi ste, znači ja nisam videla bolje ljude od vas, iskreno. Hvala vam lepo. A ko će gore, ko će dole, to je... Ja ću gore! Imate prostor da učite kako ko bude, sigurno će se lako dogovarati, kako ko bude imao domaće, on će tu da radi. Ima svako, ima svoj krevet, ove se normalno razvlači. Najvažnije od svega, imate peć koja će sobu da greje i da vam bude toplo. Imate igračke, to vam je poklon Dunav osiguranja. Možete da razgledate šta ste sve dobili. Normalno i da delite i da skinete cipele. I da skinete jakne, možete da se raskomotite. A odmah ovde, pored vrata, su mama i tata. Iz hodnika smo napravili ulaz i za vaš kutak. Možete da vidite, naravno, maminu i tatinu sobu. Prelepo je, stvarno. Hvala svima. Sve mi se sviđa, stvarno. Dobro, baš mi je drago. Ostalo je da vidimo kupatilo. E, da. Da, da. Kupatilo je bilo najveći problem i jedva smo... Rešili vlagu i sve što je bilo potrebno da se uradi, tu ti je ovaj mašina za veš i isto mali kućni aparati, poklon od Voxa, kućna hemija, poklon iz Rode, imate puno hrane, puno kućne hemije, prosto svega. Jednostavno, bit će ti mnogo lakše u ovoj kući, sigurna sam. Jel vam se sviđa sve? Veoma, veoma. Ajmo u dnevnu sobu. Da li znate šta je ovo? To je kućica koja se ovako otvara, pa možete i da se sakrijete unutra, a možete i da držite neke stvari. Ova kuća simbolizuje Dunav osiguranje, odnosno njihov paket osiguranja koji se zove Čuvar kuće. Dakle, sve što se nalazi u kući, u samoj kući kao i kuća, je osigurano od strane Dunav osiguranja. Ne daj Bože da se desi neka vremenska nepogoda, da znate da mi kada odemo Dunav osiguranje je tu da vas čuva. Hvala. Hvala, hvala. A mi ćemo sada da pozovemo još prijatelja, ima ih puno ispred, imamo još poklona za vas koji će vam ulepšati ovo useljenje. Hvala. Hvala. Sve vreme smo poklanjali mami, ali evo i za tatu. Poklon od kompanije Stil, jedna divna motorna testera koja će da vam služi kako za vaše domaćinstvo. Tata je dobio motornu testeru. Vidiš kako je lepa i velika. I služit će vam da imate drva za zimu i da pomažete eventualno i u komšiluku. Hvala. Hvala na svemu. Ljudi ovde na selu mnogo rade, ali da bi se odmorili treba malo da gledaju i televizije i da uživaju u internetu. Pa ja imam s tim u vezi jednog gosta koji je za vas spremio poklon. Moje poštovanje. Telekom Srbije ovog puta sa velikim zadovoljstvom učestvuje sa vama u akciji. Porodici Palurević poklanjamo usluge internet i televizije 12 meseci besplatno, što se iskreno nadamo da će im dodatno olakšati i ulepšati boravak u novom domu. Hvala vam mnogo.
Imamo još jedan divan poklon za vas iz Erste banke. Važan poklon. Dobar dan svima. Jako sam srećna što mogu u ime Erste banke da vam uročim ovaj ček, pošto smo mi dugogodišnji saradnici i radne akcije i Tamare. Nadam se da će vam ovaj novac pomoći da zakrpite sve rupe koje budete imali u budžetu i želim vam srećno useljenje od sveg srca i sve najbolje. Hvala najlepše. Otvaramo račun na tatino ime i tu će se naći taj novac da vam početak bude lakši i lepši. Hvala. E, tako. Opšalite. Mi smo, naravno, kao i sve akcije koje radimo na teritoriji opštine Trstenik, radimo zajedno sa lokalnom samoupravom. Hvala vam na tome, zato je sve ovo i moguće uraditi tako brzo i vaši smo radi gosti. Hvala i vama što ste sa nama po treći put i što smo sa zajedničkim snagama uspjeli da usrećemo još jednu porodicu. I nadamo se i dalje saradnje. Ovo je jedan poklon za vas. Hvala lepo. Nadam se da ćemo se družiti još. Sigurno smo. I naravno tu je i socijalna služba i oni su došli ovde sa jednim simboličnim poklonom. Za vas, hvala lepo. Izraz zahvalnosti što pomažete porodicima sa teritorije opštine Trstenik. A ovo je za porodicu, pre svega za decu. Izvolite, za vas. Evo i kolega. Jao, divno. Pa da uđete vi u sobu gde su dečaci. To bi bilo najbolje i da im date poklon. Hvala vam mnogo. Da si baba napije. Da si Rambo napije. Thank you.